Danas je 10. oktobar 2018. godine. Ovo je jezero Taložnik, odmah izade Cigalnije. Velika površina i koncentracija žute hemikalije, možete da vidite na snimku, koja je danas bačena u ovo jezero oko 10 sati pre podne. Firme Millennium Team, Strabag, Hidrobaza i Pomgrad ovde svakodnevno vrše radove. A mi ćemo da pogledamo sada kako izgleda ova žuta hemikalija. Evo, čak se uplela ovde i u ovu trsku. Evo, vidimo kakva je to boja. Ovde skoro već preko 20 dana se svakodnevno baca hemikalija. Izuzetak su možda 1-2 dana, inače svo ostalo vreme je voda jako zagađena. Uvek u priobalnom pojasu je pena, a ostali deo žuta, intenzivno žuta boja, koja zahvata veliku površinu vode. Pogledajte, čak i prostire se tamo negde od sredine jezera pa sve na ovamo. Evo vidite kako izgleda. Ona se nalazi najviše zgusnuta na površini vode, ali i se prostire se i dublje, na dubini negde od 1 do 2 metara. Ona se posle kasnije pročisti, odnosno na većoj dubini voda je čistija. Ovde ima dosta žutog lišća. Evo, ići ćemo obalom da prikažemo koliko je ona dugačka. Vidimo u priobalnom delu pene. A evo, možete da vidite sad koliki je to pojas žute boje i koliko je ona razastrta. Znači, veliki žuti pojas. Evo, približit ćemo. Boja vode je mutna, žuta i u priobalnom delu vidimo penu. Ovde gde god se nalaze neka stabra u priobalnom delu, ona zadržavaju tu hemikaliju, pa onda se ona tu više nagomila. Evo je pena. Ovde još uvek ova žuta boja, sada samo malo u smanjenoj koncentraciji. Ali je čitava površina, znači jezera, ovaj deo koji ide prema rampi u Makišu, mutan i svetlo žut. I žutu hemikaliju. Evo vidite kako je voda. Skroz muljevita, znači neprovidna. Voda treba da bude glatka, da bude površina čista i da bude providna, da se providni dom. Međutim, ona je žuta i mutna. I ima pene. Pena je svuda u priobalnom pojasu.
voda zamućena i sve to žuta. Mi se krećemo sada obalom. Da vam pokažem, evo sada smo negde, vidite koliko smo udaljeni od one poprečne ivice koja se nalazi prema rampi u Makišu. I sve vreme vam pokazujemo kako izgleda obala. Idući prema ovim mašinama koje rade, voda je sve čistija. Ima naravno žute hemikalije, ali je najviše koncentrisana žuta hemikalija dole na samom poprečnom delu. Ovde ponovo vidimo žutu. Vidite kako izgleda. Veoma je teško kretati se po ovom terenu koji se odronjava. I ovde je odmah vegetacija, ne možemo lako da snimamo. Ovde je voda i dalje zagađena, vidimo žutu hemikaliju i penu. Znači celom skoro dužinom, popećemo sada gore na stazu i da vidimo kakvo je stanje vode. Znači mi smo obišli skoro pola ovog jezera, svuda je velika zagađenost, velika površina i koncentracija žute. Pogledajte sada kuda se ja penjem, prilično je strmo. Evo, znači mi smo snimili ceo ovaj deo jezera zagađen žutom bojom. Ići ćemo sada ovde putem kuda prolaze buldožer. Pogledajte koliko iskrčene vegetacije, mogu da prođu tri buldožera. Potpuno bespotrebno su ove firme iskrčile divnu šumu. Sad ćemo ići malo gore da vidimo kakvo je stanje jezera. A obala vidimo svuda daske bačene. Per ploču, plastične flaše. To je ono što je zaostalo iza ovih firmi
koje su ovde već skoro duže od godinu dana. Pogledat ćemo sada odozgo kakva je voda. Voda je ovde još uvek mutna, žuta. I otići ćemo gore do ove cevi. Pa ćemo videti kakvo je tamo stanje vode. Što je zaostalo iza ove četiri firme, Millennium Tip, Strabag, Hidrobaza i Pomgrad. Oni su ovde vršili radove i sada se radovi privode kraju. Radovi su bili izmuljavanje jezera Talužnik i izgradnja dve cevi. Ovim četiri firmama je trebalo više od godinu dana da urade ova tri rada. Pa probili su vremenski rok i to od marta meseca, to je skoro mart, april, maj, juni, juli, avgust, septembar, više od 6 meseci probijenog roka. Radovi su trebali da budu završeni u martu 2018. godine, a sada je oktobar mesec i oni još rade. Evo, mi smo došli ovde do ove velike cevi, pa ćemo videti kakva je ovde situacija što se tiče žute hemikalije. Ovde je voda kudikamo čistija. Ovi radnici ovde pecaju. Pa je ova uvala ovde i voda čista. Mnogo čistija nego tamo na samom kraju. Sistemima ovih valjaka voda može da se preusmerava u bilo koji deo jezera, a sa vodom zajedno i hemikalije. Ovdje ćemo završiti naš film. Znači, ova leva polovina jezera je čista, a ova druga desna polovina, desna gledajući, znači ovako kako mi gledamo, odnosno ona polovina jezera koja izlazi na rampu u Makišu, ona je krcata hemikalijama i to žutom hemikalijom i onom koja proizvodi penu. Mi ćemo ovdje prekinuti film, znači neko namerno ovdje danima, skoro već preko 25 dana, baca veliku koncentraciju i veliku količinu hemikalija. Naravno da to ne radi pojedinac. Sve hemikalije su veoma skupe, tako da baciti ovu količinu samo jedan dan iziskuje materijalnu, znači, potporu, a bacati duže.
dužini iz dana, takođe znači da postoje skladište i da se ta hemikalija iz nekog skladišta izbacuje u jezero. Niko neće trčkati svaki dan da kupuje na određeno mesto hemikaliju i da je ovde baca. Ovde ćemo završiti naš film. Danas je, ponavljamo, 10. oktobar 2018. godine. Jezero Talužnik, odmah iza Ade Ciganlije, zagađeno velikom površinom i koncentracijom.